Dobro veče želim. Srdačno pozdravljam sve prisutne kojima je važno zdravlje i želili bi da dožive stotu. Pre nego što nas poštovani i cenjeni doktor Ljubaški počne svoje predavanje koje je specijalno za vas pripremio, želela bih da vam kažem par reči. Jóestét kívánok! Tisztelettel köszöntök minden kedves jelenlevőt, akinek fontos az egészség, és szeretnének úgy élni, hogy megérjék a századikat is. Mielőtt milyen tisztelt dr. Vrbaski megkezdeni azt az előadást, ami speciálisan az önök részére készített, engedjenek meg nekem is néhány mondatot. Koliko sam ja do sada upoznata, a to je samo mali deo, ovo predavanje će biti sasvim drugačije nego što ste do sada imali prilike da slušate. Biće izuzetno interesantno i mnogo korisno i poučno. Zato vas molim da vrlo pažljivo ga saslušate kako bi što više zapamtili i naučili. Da vam u tome ne bi nešto smetalo, isključite sve mobilne telefone. Amennyire én tudom, ez az előadás teljesen eltér majd azoktól, amelyeket eddig volt alkalmunk hallani. Nagyon érdekes lesz, hasznos és tanulságos. Ezért kérem önöket, figyelmesen hallgassák őt, hogy minél többet megjegyezzenek belőle, és annak érdekében, hogy ne legyen zavaró körülmény, kapcsolják ki mobiltelefonjaikat. Između dva predavanja će biti 15 minuta pauze. Planirana zapuska je otkazana iz objektivnih razloga. Molimo vas za razumevanje. A két előadás közötti szünetben, amely 15 percig tart, terveztünk egy kis megvendégelést, de sajnos rajtunk kívül eső okok miatt nem tudjuk ezt biztosítani. Megértésüket köszönjük. Zatim, kako mi je dr. Vrbaški rekao, slobodno možete da ga prekinete u toku predavanja ako vam nešto nije bilo sasvim jasno i treba vam dodatno objašnjenje. On će rado da to ponovi na drugi način koji će, nada se, biti jasniji. Naravno, nemojte da toga bude puno bez prave potrebe, jer će to oduzeti vreme za druge važne i korisne stvari koje treba da čujete. Ezen kívül, ha valaki nem értette jól, amit a doktor úr szerbül mondott, nyugodtan kérhet fordítást, de azért jó lenne, ha nem sok lenne ebből, hogy ne vonjuk el az időt más hasznos információk közléséből. Inak rájuk, želim vám, da kažem i to, da svi mi, a to je nas na desetine, uključujući i samog predavača, sve ovo što smo uradili u toku priprema, ovo što radimo danas i što ćemo raditi sutra, radimo dobrovoljno, bez ikakve naknade, radimo s voljom, iskreno i od srca, želeći da svima vama priuštimo nešto što ćete pamtiti za ceo život. Végül szeretném, ha tudnák, hogy úgy az előadó, mint mi, akik segítettük őt az előkészületekben, önkéntesen, szívből tettük annak érdekében, hogy önöknek egy életre szóló élményben legyen részük. Zahvaljujem vám se, što ste došli, želim vám prijatno i korisno provedeno vreme ovde sa svima nama zajedno. Köszönöm, hogy eljöttek, kívánom, hogy az előadás végeztével mindannyian úgy érezzük, hogy ez egy valóban hasznosan eltöltött idő volt. Nestrpljenjem i znatiželjom pozivam doktora Dragoljuba Vrbaškog da nam kaže ono što je pripremio za nas. Felkérem dr. Dragoljub Vrbaškit, hogy kezdje meg az előadását, amit már türelmetlenül és kíváncsian várom. Puno vam hvala. Nisam stvarno očekivao da će ovoliko vas doći na ovo predavanje. Ne samo ja, nego maltene i većina nas koji smo ovo pripremali. Znam da ste svi imali možda i neke važne poslove kod kuće, ali eto, rešili ste da odvojite vreme da dođete ovde. I zbog toga, i ne samo zbog toga, ja ću se stvarno truditi da svaki minut koji provedete ovde i ovo vreme koje provedete ovde
da vam bude jedno od najkorisnijih vremena koje ste u životu iskoristili. Čućete na stotine, verujte mi, dobrih i korisnih savjeta koji će vam sigurno pomoći da već od danas se pravilnije hranite, zdravije živite, pa čak možda i da produžite život. I siguran sam da na ovakvom jednom predavanju niste prisustvovali. 2 sata danas i 2 sata sutra, to sigurno još niko nije nigdje održao, niko nije prisustvovao, ne na našoj opštini, nego u celome svetu. I to je znači vama prvi put. A što je interesantno, verujte mi da je i meni prvi put. Iako sam održao pa skoro 200 predavanja, možda i više, prvi put je da držim ovako jedno složeno, dugačko i pomalo komplikovano predavanje. To me sad malo podsjetilo jedan put kada je jedan hirurg razgovarao sa svojim pacijentom koga treba sutra da operiše, pa razgovara da ga smiri, razgovaraju s njime i kazuje, pa nemojte ništa, da se plašite, pa to nije ništa tako opasno. A pacijent mu kaže, pa znate, izvinite doktore, ali kako da se ne plašim, pa to je meni prvi put da se operišem. Ma kaže, ništa se ne brinite, i meni je prvi put. Kako je vama prvi put, tako je prvi put i meni. Ali siguran sam da će vama biti lakše. Vi samo treba da se opustite, da se lijepo namestite u vašim foteljama, da ne mislite o nekim stvarima koje su van ove sale i da pažljivo slušate i gledate što će biti ovdje i da pokušate da zapamtite najviše što možete. A mene šta čeka? To da vam ne pričam. Prvo, što su me uplašili moji dragi saradnici Atila i Dragan, rekli su mi, ništa, nemojte da se brinete što vi vidite ovu tehniku oko mene i ne zaboravite da sam i ja vrlo blizu ove naše drage gospode u prvim redovima. I kad sam ih ja pitao da li ću se ja snaći sa time, ma kaže, ništa, ne brinite, samo pazite, pošto vi mrdate tako često rukama, samo pazite da ne srušite ovaj mikrofon, jer ako padne, gotov je. A opet ako, kad budem držao onaj tamo bežični, i to isto nije problem, samo kaže, držite blizu usta da bi mogli dobro da čujete. Onda opet i ovaj daljinski što mi je Atila dao, i on nije ništa komplikovan. Ima tu nekih 10 raznih ovih tastatura, neki, ne znam ja tačno šta je. Sve to kaže u redu, samo nemojte jedan da pritisnete, da sve će da se popari. E sad ja ni ne znam tačno koji je taj jedan, ali verujte mi, nekako će verovatno biti. Nadam se da ću se sa time snaći. Znam i vidim po vama da jedva čekate da čujete ono što sam vam pripremio da kažem, i budite strpljivi, bit će toga stvarno puno, možda ćete se malo i zamoriti, možda će se desiti da nekom od vas neka tema neće biti toliko interesantna kao što će biti interesantna onoga koji je do vas. Ali verujte mi, sljedeća možda će biti interesantna i vama i njemu. Kažem, moram, stvarno moram da pohvalim one koji su mi pomogli da ovo bude ovako kako jeste. To sad možda izgleda sve tako jednostavno i lako. Ja sam počeo da pripremam i da smišljam kako će to da izgleda još u ovome avgustu. A ovih zadnjih dana jedna grupa njih, te ekipe, jednih dobrih, vrednih, pametnih i sposobnih ljudi, naravno i žena, su mi stvarno bezgranično pomogli. Neko više, neko manje, svako koliko je mogao u tom trenutku. I ja im se stvarno od srca svima zahvaljujem. Također se zahvaljujem i mojim kolegama lekarima koji su donirali svoje besplatne preglede. To neću sada da kažem da su ti lekari koji ćete vidjeti, da ćete od njih dobiti te besplatne preglede, da su oni najbolji, a ovi drugi nisu. Ne,
To su lekari koji su moji lični prijatelji, koje ja lično cenim i ja njih poštujem. I zato sam samo njih pitao i oni su drage volje prihvatili da doniraju to što jesu. A kakvi će biti pokloni, to ćete tek vidjeti. Isto tako, moram da se zahvalim ovim trima apotekama koje su kod nas u Petrovom selu, koji su se isto tako stvarno izuzetno brzo i drage volje prihvatili moj predlog i donirali, isto tako vidjet ćete i puno i vrlo, vrlo vredne i korisne poklone. Nikoga da molim za financijsku pomoć. Tako da nismo dobili ni dinara, ni od koga. Jer polazim od toga, kada nekoga molim i kad neko i da, onda sam mu dužan maltene celoga života da to vraćam. A to nisam hteo. A postoji ona druga mogućnost, da ne da i da me uredi i da me ponizi. Zato smo se snalazili kako smo znali i umeli i često smo i mi ponešto morali da uplatimo da bi nešto kupili. Također moram, izvinite ako vam stvarno malo zadržavam, ali kako da ne pomenem one koji su nam štampali sve ove ulaznice koje vidite kako su lepe, koji su štampali plakate, flajere i sve ostalo, tako da moram da ih pomenem. Na prvom mestu to je Dom zdravlja Bečej, koji je puno učinio i posebno se zahvaljujem direktorki Doma zdravlja, doktorki Kosani Nešić. Također, isto tako su nam puno pomogli i akcionarsko društvo DDOR i naša škola ovdje u Bačkom Petrovom selu, gdje posebno se zahvaljujem gospodinu direktoru Beretka Ferencu. Televizija je Bečej rekla da će da dođe. Da li su bili sprečeni ili nešto drugo u pitanju, to ne znam. Jedino onda pozdravljam našeg dragog i poznatog novinara odavde iz Petrovog sela koji je tu. Opšta tema moga predavanja, kao što znate, bit će kako da doživite stotu. Ja vam odmah priznajem, nemojte me držati za reč, da sve ovo što budem rekao, da ću ja vama svima garantovati da ćete doživjeti 100 godina. Ali, ako me stvarno poslušate i zapamtite dosta od onoga što će biti rečeno, ja vam tvrdim da nećete živjeti ni minut, ni jedan sat kraće od onoga što nam je neko odredio. Da li je to Bog ili neko drugi, ali svima nama je određeno koliko ćemo živjeti. U okviru ovoga predavanja bit će 4 teme. Danas ću vam govoriti o životu i o zdravlju i bolestima, a posle toga sutradan ću vam govoriti o pravilnoj ishrani i ishrani i o lekovima i lečenju. Ja vas molim, ne znam koliko će vam ovo danas biti interesantno, ali garantujem da će i ono sljedećeg dana, sutradan, biti vrlo korisno i vrlo interesantno. Šta da vam kažem o životu? Njega mi svi živimo i svi o njemu nešto i mislimo. To je jedna stvarno čudna i fascinantna stvar, ovaj naš život na zemlji. I čak možda potpuno još i neobjašnjiva. Mislim da ponekad mi nismo ni svesni koliko smo srećni što smo ovaj dar dobili da živimo sada ovdje, baš na ovome mestu, baš mi. I sada ćete doživjeti jedno veliko iznenađenje. Prikazat ću vam nešto što verujem da mnogi nisu u životu vidjeli. Prikazat ću vam jedan susret, 2 mala bića, muškog i ženskog, okom nevidljiva, koji u momentu kad se spoje, tog momenta kreće
i počinje život. Da vidimo kako to izgleda. Pogledajte ovaj veliki broj tih malih bića koji imaju tako, vidite, tu glavu i te repiće, i sad svi oni kreću na jedan daleki put. Za njih koji su tako mali, kažem okom nevidljivi, taj put od jedno 20 cm, za njih je to ogromno daleko, strašno. Ali oni svi, vidite, žure i kreću jer žele da stvore jedan život. Neko ne stigne tamo, neko na putu zaostane, neko nema snage, neko se umori, neko zaluta, ali svi žure. Pogledajte kako to izgleda. Vidite koliko se oni bore i imaju želju da stvore to što je toliko vredno i život. Pogledajte, oni su već blizu cilja. To se sve dešava u mraku. Zato je sad i mrak u sali. Pogledajte koliko ih je. To što vidite donekle im pomaže da stignu tamo gde su krenuli, a tamo ih čeka zrela jajna ćelija koja ne zna ko će biti taj koji će stići do nje. Evo je, ona ih čeka. Pogledajte. To nimalo nije jednostavna i laka stvar. Ovaj je stigao i sad pokušava da pretekne one ostale. I vidite sada šta se dešava. Kada taj uspe da dođe do tog susreta, odjedanput onda stvara se oko te jajne ćelije jedan zid i čak ona izbacuje, da tako kažem, neke hemikalije da više ni jedan ne može. Jer ona je procenila da je onaj bio najbolji i najbrži i više ne dozvoljava, vidite, ni jednom drugom da dođe. Da li bi bilo interesantno? Može. zašto sam vam ovo pokazao? Evo, zbog ovoga. Pokazao sam vam zbog ovog jednog ovde, koga pokazuje strelica, koji je bio najbrži, najjači, najbolji
najkvalitetniji. Ne od 1000, ne od 100.000, ne od 1.000.000, već od najmanje 360 miliona drugih koji su u tom momentu, ono što ste gledali, išli sa njime ka tom njihovom cilju, ka tom jednom fascinantnom i neverovatnom susretu. Taj koga sam ovdje obeležio, to je onaj naš, koji je nosio naše gene, gene od svakog od nas, naše osobine, našu boju kose, našu boju očiju, našu visinu i sve druge naše osobine. Da nije bilo tako, da nije pobedio tog momenta taj vaš naš, moj i vaš, sada ovdje bi sedeli neki drugi ljudi i neko drugi bi vam držao predavanje, a ne ja. A gdje bi mi svi bili? Ili da li bi uopšte negdje bili? Najvjerovatnije ne bi bili nigdje. Pa recite, zar samo to što sam vam sada rekao, što živimo umjesto bar 300, najmanje 360 miliona drugih ljudi koji su mogli biti rođeni umjesto nas, zar to samo nije dovoljno da ovaj život koji smo dobili cenimo, poštujemo i čuvamo? Naučnici su utvrdili da bi čovjek mogao maksimalno da živi 150 godina. A kad bi bio u inkubatoru, čak i 300. Najduži vijek koji je imao neko na zemaljskoj kugli bila je jedna žena koja je živjela 127 godina. Sada trenutno kod nas je živ jedan čovjek koji ima 108 godina i zove se Dragoljub Galić iz sela Goleši na domak Banja Luke. I sada ću vam pokazati da vidite kako izgleda u svetu, koliko se prosječno živi, znači i kraće, ali i duže u celom svetu, i na kraju ćete vidjeti gdje smo mi. Pogledajte. Znači, to je prosječan vijek. Pogledajte gdje je Srbija. Ne vidite dobro? Pa, hoćete da vam pročitam? Od početka Island sa 82,1, onda dolazi Južna Koreja sa 82,2, onda Luksemburg, Izrael isto 82, Australija 82,3, Francuska 82,4, Singapur 82,6 i tako dalje, znači sve više i više, tako da u Španiji je 83, u Japanu 83,6, u Hong Kongu 84 godine, a u Srbiji 74. Znači, to je na 35. mestu. Znači, od 13. koji imaju toliko, Srbija je na 13. mestu, gdje muškarci žive prosječno 71,7, a žene 76,3. A kako je u Mađarskoj? U Mađarskoj je, evo, slično kao i ovdje. Kod nas 74,5 je prosječno, muškarci 71,
a žene 78. Zašto se tamo, to je prosto čudno. Ja ne znam da li je to stvarno toliko velika razlika da u Japanu žive toliko, a da mi toliko manje od njih živimo, ali nešto sigurno postoji. Naučnici koji se time bave, oni su to ispitivali i došli su do prvog zaključka, što nije bilo teško ni zaključiti, da je najvažnija genetika. Tako da u jednoj familiji, u vašoj familiji tu, gde ste vi živeli toliko koliko ste živeli, onda će bar 50% potomaka moći isto tako da doživi dugi niz godina. Prošle godine, ove godine, već to je najsvežiji podatak, naučnici su pronašli određena mesta na zemaljskoj kugli gde se živi duže. Tako da su zaključili da u Japanu, to i tu se pokazuje, u Okinavi ljudi žive duže nego na drugom mestu, zatim u Sardiniji, u jednom mestu Ikariji u Grčkoj, onda u Kostariki, u Kaliforniji, na Kavkazu, i što je interesantno, vrlo interesantno, to još niko ne ume da objasni, postoji jedno planinsko područje na severu Pakistana, blizu Afganistana, Kašmira i Kine, gde živi jedan mali narod po imenu Hunze. To je jedan stvarno zagonetan narod, po mnogo čemu, jer oni se razlikuju od svih naroda koji su oko njih, vidjet ćete posle na snici, žive prosečno od 110 do 120 godina, i ono drugo što je interesantno, zamislite, žene od 60 godina rađaju redovno decu. Evo kako oni izgledaju. Kao što vidite, uopšte ne liče ni na Kineze, ni na Indijce, ni tamo. Izgledaju sasvim drugačije. To su muškarci, otac i sin. Evo kako izgledaju. I šta su utvrdili kad su to ispitivali? Šta se to dešava? Verovatno da je to i taj vazduh tamo koji, i voda koju piju i ostalo, ali su utvrdili jedno, da tamo među njima ima malo onih koji boluju od srca i krvnih sudova. Svi su fizički aktivni, znači nema lenjih među njima, hrane se uglavnom voćem i povrćem, integralnim žitaricama, mahunarkama, orašastim plodovima, mlekom, mlečnim proizvodima, a od mesa je najzastupljenija riba. I, zamislite, piju svakodnevno po dve čaše crvenog vina. Zatim imaju siguran način da se odbrane od stresa. Ne sikiraju se uopšte. Bave se nekim hobijem, druže se, dremnu malo posle ručka, često se šale, smeju i puno vremena provode na svežem vazduhu. Spavaju od 6 do 7 dana, noću od 6 do 7 sati obavezno, redovno idu na lekarske kontrole i ono što je isto interesantno, većina je u braku. Znači, to je ono, možda kao jedan savet, kako treba da živimo da bi bili blizu našim dragim gostima ili ovima koje sam pomenuo. A kad sam vam govorio šta život produžava, ajde da vam kažem i šta ga skraćuje. Naravno, da pojedine bolesti koje se ne otkriju na vreme, koje se ne leče,
mogu znatno da skrate dužinu života. Kao što je moždani inzult, šlog, šećerna bolest, srčane bolesti, mogu da skrate život čak za 23 godine. Zamislite. 100% je dokazano, sad to prvi put pominjem, ali kasnije ću kazati još i malo više, da oni koji puše skraćuju svoj život najmanje za 10 do 15 godina. A neko i kraće. Nego što bi živeli da ne puše. Loša ishrana, patološka gojaznost. Ja nemam vremena sad, puno stvari ja neću moći da vam kažem. Za sve ovo malte nešto vam govorim, trebalo bi jedno posebno predavanje. Evo sad kad kažem patološka gojaznost. To ne znači svako ko ima višak telesne težine da je to nezdravo, nezdrava debljina, da tako kažem. Ne. Ima jedna koja je nezdrava, a ima druga koja nije. Tako da ovi koji imaju tu drugu koja je, da kažem, normalna za njih, prema njihovoj konstituciji i genetici, oni će živjeti isto kao i da to nemaju. Znači, ta patološka gojaznost, fizička neaktivnost, znatno skraćuju životni vek čak do od 10 do 15 godina. I sada ću vas malo iznenaditi što sam evo rešio da vam govorim o ovome. Znate, kad se govore o životu ili kad mislimo o životu, ne možemo da ne mislimo o onome što nas čeka na kraju. I obično o tome ne razmišljamo ili se ponekad čak o tom i šalimo na račun te reči. Ali kad nam se to desi u našoj familiji, u bliskoj rodbini ili kod prijatelja, onda shvatimo kolika je ta reč, kolika je ta reč smrt, nešto. Jeste se ovo usudio da vam sada kažem da postoji nekoliko smrti, a zašto vam to govorim, vidjet ćete na kraju. Sve su, znači, ove smrti su različite, samo im je kraj isti. Postoji prvo ona koja posle isteka našega života, posle toga kada sve funkcije našeg organizma počnu polako da se gase, polako slabe i na kraju prestaju. Tu pomoći nema. Tako mora da bude. Druga vrsta smrti, kad posle neke teške bolesti, posle lečenja, bolest ipak pobedi i smrt dođe ranije nego što bi došla. To ne bira vreme i može da bude bilo kada. Postoji, nažalost, i ona vrsta smrti. Našom nepažnjom, nekim nesrećnim slučajem, od ruke nekog drugog, ili je mi sami, nažalost, izazovemo. Sve sam vam ovo sada kratko rekao zato što postoji jedna vrsta smrti koju mi možemo da sprečimo. Mi, svi vi, ne samo oni koji su stručni, nego znači i svi oni koji nisu stručni, koji su laici. A sprečiti smrt, da vam ne govorim, i sami znate, to je nešto najveće što jedan čovjek može da učini za drugog čovjeka. Koja je to smrt? Mi u medicini to zovemo klinička smrt. Znači, to je stanje kada su prestale one glavne životne funkcije, srce je prestalo da radi, pluća su prestala da vrše svoju funkciju i mozak sad polako, svakoga sekunda, minuta, polako gubi svoju funkciju, ali ta osoba je još, da kažemo, živa, još može da se vrati u život. I ako joj pomognemo na način koji treba,
i koji treba da znamo, da ne kaže moramo, mi je možemo vratiti iz tog iskoraka koji je napravio, mi ga možemo vratiti nazad. To je uglavnom se dešava kod mlađih osoba, iznenada, i najčešće kod udara struje, udara groma, kod utapanja, kod jakog stresa, kod jakog udarca u grudni koš ili trbuh, ili kod nekih drugih situacija. Tada, odmah, što pre, treba hrabro i odvažno, bez straha, započeti reanimaciju, kako mi to zovemo, znači oživljavanje. I da na veštački način počinjemo da pokrećemo srce i rad pluća. Verujte mi, to može veštački da se uradi. Za to vreme dok mi to radimo, a vidjet ćete posle kratko kako se to radi, taj čovjek ne umire. Njegov mozak dobija krv, ta krv je se obogati kiseonikom preko tog veštačkog disanja i mi ga održavamo u životu, i to treba raditi dotle, dokle god ne dođe stručna medicinska pomoć, dokle god ne dođe hitna medicinska pomoć. I nemojte, molim vas, da radite ono što se obično radi. I to kad se vidi na filmu i ne znam gdje, to deluje tako spektakularno, kad neko se utopi, da se stavi preko kolena pa mu se istisne voda iz želuca, koje mu ništa ne smeta, i onda maltene svi misle, vidi, stvarno ovome se pomaže. Onda još gore, što sam pre neki dan video na televiziji, i to je vidjelo nekoliko miliona ljudi. Šta mislite koliko meni treba predavanja da ja ubedim te miliona ljudi da je to totalna glupost? Kad nekoga udari struja ili grom, da ga stavljaju na beton ili zakopavaju u zemlju. Da ne bude neukusno da to kažem. Ali ako tako urade, onda nema svrhe ni da ga vade posle toga. Znači, to je notarna glupost. To ne treba raditi. Malo ko zna nešto o struji, pa shvata da ta struja nije u tom čoveku, naravno ako nije vezan slučajno, ako nije u kontaktu sa strujom, a ako ga je udarila struja i on je odvojen od toga, pa u njemu nema više struje. Kakva glupost stavljati ga na beton, da beton izvuče, ili u zemlju da izvuče struju. To je prosto neverovatno. I mnogi bi sigurno bili spašeni, a šta mislite koliko je njih zbog toga umrlo? Evo, pogledajte šta treba da se razmogu kost. Ponavlja isti ciklus. Ništa više. To i to je dovoljno raditi, stalno kažem, dokle god ne dođe. Jedino, možda, da vam kažem, kad se zabacuje, kada se uduvala vazduh u usta, direktno, najbolje bilo tako direktno, jako je važno da se glava zabaci nazad. Ne znam da li nisam sad pratio, da li je on to rekao. Znači, jako je važno da se glava zabaci nazad, to je jako važno. E sad bi prešao, jeste se umorili, jeste da malo prekrije. Sad bi vam nešto rekao o zdravlju. Postoji definicija Svjetske zdravstvene organizacije šta je to zdravlje. I ja ni ne mislim uopšte da vam ja to sada govorim kako to glasi, ili kao i svaka definicija, to je malo tako rečeno i malo nejasno. Ja ću vam reći ono što ćete vi odmah razumeti šta je. Znate šta je zdravlje? Po meni. Zdravlje je ono što se mi setimo svake nove godine, kada nekom čestitamo novu godinu, pa mu kažemo da želimo ti dobro i dugo zdravlje, dobro zdravlje i dug život, kako je to nešto najlepše, najvažnije na svetu, da nema novaca koje može to da plati, to sve lepo napišemo i uvek redovno se setimo toga svake nove godine. A
između toga, mislim da često to zaboravljamo i ne mislimo na to. Ali zdravlje je nešto drugo. Zdravlje je veliki, veliki poklon koji smo dobili u istom trenutku kada smo dobili i život. I na njemu ne treba samo da budemo zahvalni, već treba u njemu da i brinemo i da ga čuvamo, održavamo svaki sat u danu i svaki dan u godini. Bar onoliko koliko pazimo i održavamo ono što je oko nas, kao što održavamo kućne aparate, čim se pokvari odmah zovemo majstora da popravi, naravno ne možemo bez poreta, ne možemo bez frizirdeva, ne možemo bez automobila, bez traktora, bez kombajna i svega ostalog. E, i o zdravlju treba da brinemo tako. Jer mi, hvala Bogu koji smo zdravi, ne cenimo ga toliko koliko ga cene tek onda oni koji se razbole. Oni onda vide kolika je vrednost zdravlja. Jer naš organizam, organizam čovjeka, naravno da je organizam i žene, to je toliko jedna komplikovana i složeni mehanizam, da je to sve u njemu toliko povezano. I da je veliko čudo šta mi sve tom organizmu radimo, da ne kažem i želucu i plućima i svemu ostalom da ne ređam, da ono i dalje funkcioniše kako treba. I tek kad preteramo, onda ono popusti i dođe do bolesti. Šta narušava to naše zdravlje? Ja bih vam, ima puno stvari, ja bih vam sada samo pokazao one koje sam ja odabrao. Znate vi šta je to? To je ona stalna briga, stalna separacija koja može da utiče na pojavu svakog, ama zamislite, svake bolesti ili svakog nekog patološkog stanja i da pogorša ono što je već narušeno. To je hronični stres koji nas muči i nervira, da tako kažem, svakog dana, svakog sata, svakog mjeseca. Akutni stres, to je onaj kad smo, ona velika ljutnja, neka situacija opasna po život i može, verujte mi, taj akutni jaki stres tog momenta da dovede do prestanka rada srca. Može da dođe do infarkta srca, može da dođe do infarkta mozga ili do šloga, do pucanja ili do čira na želucu. A i sami znate da se dešavalo do tog momenta neko od takvog akutnog, jakog straha odjednom posedi. To pokazuje, eto, kao na tom primjeru, koliko taj stres utiče na naše zdravlje i na nas. I ima li rješenje za to? Ima. Ali ne ono što svi da kažemo jedni drugima, nemoj se nervirati. To svako zna i svako to može da kaže. Ima neki drugi savjet koji je teže poslušati, ali je jedini i efikasan. Treba prosto krenuti od toga. Ako postoji neki problem, a nema među nama niko ko taj problem, neki problem nema, koji nas stalno tišti i muči, ako možemo, mi ga treba da rešimo. I gotovo. I više o tome ne mislimo. Ako ne možemo, a desi se da ne možemo, prihvatiti. I pomirite se s time i gotovo. Nema treće. Ili rešiti, ili prihvatiti. I posle toga nema više nerviranja. I ne nervirati se ni zbog čega što od nas ne zavisi. A mi se uglavnom zbog toga nerviramo. Znači, procenite, da li to zavisi od mene? Da li ja to mogu da promenim?
ne mogu, kraj. Nema razmišljenja više. Neću sad da pominjem šta sve može da bude, jer ovo je zdravstveno predavanje, da ne pominjem, kažem, neke druge. Ne treba se nervirati ni zbog koga što je takav kakav je. Ili je takav, ili to što radi i radi. Mi ga ne možemo promeniti, ali ga možemo izbeći. Treba misliti o lepim stvarima, a toliko je lepih oko nas. Znate onu, malo je to fraza, kad kažu kad je ima te čašu koja je pola vode, jedni vide onu polovinu vode, samo to, a oni drugi vide samo ono prazno. U životu je tako. Ništa nije ni stalno puno, ni stalno prazno. Gledajmo ono što je lepše. Radimo one stvari koje nam se sviđaju, koje nam odgovaraju, koje su korisne. Družimo se sa ljudima dobrima ili onima koji su slični nama. To puno znači. Treba baviti se nekim hobijem. Čitati knjige, slušati muziku, uživati u prirodi. Uživati u svakom danu. Zbog onoga što sam već i rekao, u svakom trenu ovog baš nama poklonjenog života i kako nauka kaže, nauka. Zato gledam u vas da je ovaj jedan jedini. O pušenju je toliko pisano, toliko govoreno, toliko ubeđivano, držana predavanja, da i ja koji sam toliko predavanja držao, stvarno više ne znam šta novo da kažem. Verujte mi, kao student, držao sam u rukama pluća osobe koja je pušila i od toga umrla. Verujte mi, ona su crna kao da su uvaljana ugar. Video sam toliko njih koji su dobili zbog pušenja infarkt pluća, karcinom grla ili neku drugu vrstu raka. Tako da, na primjer, ne znam da li znate da karcinom mokrečne bešike može da se dobije isto tako od pušenja. Ne mora da znači samo tamo gde taj dim dolazi. Moždani udar isto tako. Ja koji znam da ima najmanje 4000 štetnih kemikalija u duvanskom dimu. I koji vidim da kada neko puši, pitam sebe i pitam i vas šta da kažem. Verujte mi, možda nije lepo da kažem, ali stvarno tako nekad pomislim, neću ništa da im kažem. Nek puše, pa nek se sami uvere. Nije u redu da to sad kažem ni pred vama ovako pred govornicom, a nije u redu ni kao lekar. Jer to nije pogubno samo za njih. Pogubno je za sve oko njih. Posebno za njihovu porodicu i za njihovu decu. Ako je nešto u medicini 100% sigurno, onda je sigurno da pušenje šteti i da smanjuje život, skraćuje život najmanje sa 20 godina. Svi koji puše kažu, a neće baš mene. Ja kažem, hoće. Samo je pitanje kada. I kraj. Nema više ni snage, niti želim više o ovome da govorim. Ako sam nekog ubedio ovde, ubedio sam. Ako nisam, rekao sam šta mislim. Alkoholizam. I kod ovoga poroka je ista situacija kao i sa pušenjem. Ali sa jednom malom razlikom. Ako se konzumiraju
prirodna pića, prirodna alkoholna pića, posebno crveno vino, koje izuzetno dobro deluje na organizam. Kod ovoga se, kod alkoholizma se dokazuje ono pravilo, sve što je umereno, ne šteti. Ono što je preterano, šteti. I neću puno da vas zadržavam, ali moram nešto da kažem, ne verujem da među vama ima, ali kažite ako znate ili vidite to. Molim one očeve koji hoće od svojih maloletnih sinova da naprave muškarčine, da tako kažem, pa im daju da piju vino ili rakiju i ponosni su na to. Molim ih da to više ne rade. Jer deca do punoletstva ne smeju da piju alkoholna pića. Ni jednu vrstu alkohola. Jer on sigurno uništava njihov organizam i sigurno već tada počinje da im skraćuje životni vek. I sad nešto da vam kažem, što verujem da ne znate. Vidite, kad jedan muškarac popije jednu čašu, jedno piće. Za njega je to jedno piće. Kad jedno piće popije žena, za nju, na njen organizam to deluje kao dva. Kad popije dva, onda kao četiri. Kad jedno piće popije dete, za njega deluje kao tri. Pa sad računajte. O narkomaniji moglo bi, ne znam koliko, predavanja da bude, da vam pričam, i samo ću vam reći jedno. Kod narkomanije je nešto izuzetno posebno i specijalno. Kod narkomanije ne važi ono pravilo probati. Ima puno ljudi koji pada, probaju neko jelo, probaju neko piće, probaju da popuše i sviđa im se, ne sviđa ili nastavlja. Ali kod narkomanije nema probe. Čim je neko probao, 90% njih već može da bude tog momenta zavisno. A šta to znači? To onda da vam, ne moram da vam pričam, kakva je njihova sudbina, znaju oni, zna njihova bliža i dalja familija i prijatelji. Patološko kockanje. Nemojte da ispadne da sam ja sada neki svetac. Ništa nije, nikakav nije problem ako neko uplati neki voz, tiket sportske prognoze, malo se kladi na konjskim trkama, na konjičkim trkama, ali kada kockanje postane smisao života, kada se troši sav novac koji se ima ili onaj koji se pozajmi, koji se nije imao, onda je to put u pakao. Verujte mi, sad će biti pauza, i kad sam ja čitao ovo, ja sam se plašio da vi nećete do ovde izdržati. Ali koliko vidim po mama, vi ste stvarno izgleda izdržali. Sad se odmorite 15 minuta i ako imate dalje snage, nastavit ćemo i dalje.